Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedan brzi obrok, nešto što ćete pripremati tokom leta i što ćete u slast pojesti, verujte. Jako je ukusno, a treba vam samo par namirnica. Za početak imam ovako jedan tiganj, trebaće mi jedna glavica crnog luka. Crni luk izrežite na rebarca. Stavit ćete nekoliko kašika ulja. I stavite crni luk. Pustit ćete crni luk 1-2-3 minuta da se malo proprži na ulju. A za to vreme narezat ćete 1-300 grama šampinjona. Šampinjone ćete isto narezati na listove. Nakon par minuta luk je dobio ovakvu kristalnu boju i jednostavno dodat ćete šampinjone, možete i 400 grama, 300 do 400 grama slobodno dodajte. Pustite da se šampinjon proprži i izgubi višak tečnosti. Ono što će vam još biti potrebno su nekoliko paprike. Jednostavno izvadit ćete semenke, odrezati petiljku, zatim izrežite papriku. Izrežite na pola, a onda ćete izrezati na ovako malo krupnije komade. Nakon što se i šampinjon malo propržio zajedno sa lukom, dodat ću izrezanu papriku. Nakon što dodate papriku, propržite još par minuta zajedno sa lukom i sa šampinjonima. I bit će vam potrebna ovako dva paradajza. Poljuštite lepo paradajz, skinite koricu. Izrežite. I odmah dodajte da se sve to zajedno lepo isprži. Nakon što se, kao što vidite, paprika ispržila, paradajz je skoro gotov, ima još tečnosti, vidite. Stavit ćete so. So dodajete normalno po svom ukusu. Jedno minut, dva. I dok još ovako nije do kraja paradajz ispario, dodat ćete nekoliko jaja, ali ne umućena, nego ovako u nekom celom stanju, znači možete direktno izlomiti u samu posudu, u sami tiganj gdje već pripremate. Jednostavno samo ovako malo napravite mjesta da jaja spadnu naniže između ove prženije. Preko ću dodati malo bibera. Zatim ću dodati izrezan sir na sitnije ovako parčiće. Nakon što dodate sir, sami ćete odrediti koliko volite, otprilike negde oko 200 grama sira. Stavite poklopac preko, smanjite temperaturu na neku umerenu i sačekajte još jedno par minuta i vaš obrok će biti gotov. Nakon par minuta možete slobodno sipati svoj obrok. Poslužite se jako brzo, sočno i zaista ukusno.
Nadam se da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati. Uz ovo možete dodati neki pire krompir ili neku kuvanu palentu i dobit ćete zaista nešto preukusno. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Jedan zaista brz i neodoljiv obrok. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno, jedno veliko čao i prijatno!